Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a kao što sami vidite, nalazimo se u zaista prekrasnom ambijentu ovde u selu Topli Dob. Ukoliko se sećate, prošle godine imali smo i priču o prvom festivalu koji je održan ovde u Toplom Dolu, festivalu slobodnih reka i slobodnih planina i naravno i slobodnih ljudi. Ove godine priprema se i drugi festival, tim povodom Srđan Cvetković ponovo sa nama. Hvala na vremenu zaista koje ste izdvojili za nas. Hvala tebi, Vladimire, mi smo već na tijeku, hvala televiziji Pirot, što nas svake godine prati i pomaže nam u našem entuzijazmu i našoj želji da oživimo ne samo Topli Dol i Staru planinu i da na neki način pokažemo da uz malo novca, uz mnogo energije i volje može nešto da se napravi, može da se udahne neki novi život ovom zaista prelepom podneblju i Toplom Dolu i celoj Staroj planini. Dakle, prošle godine održan je prvi festival i to u onom ludom vremenu koje je obeležila korona definitivno. Još uvek sve to nije prošlo, još uvek je poprilično napet, ajde da upotrebim taj termin, situacija. Međutim, vi gurate sa ovim festivalom nekako je opuštenije ipak atmosfera. Kako teku pripreme? Pa ovako, teku dosta i opet komplikovana situacija, osim što korona, nažalost, još uvek nije ova istorija. Tu je i put kojim mučimo muku, koji je počeo da se radi baš sad u vreme festivala, tako da sad i vi ste došli vjerojatno preko Zavojskog jezera i to nam je s jedne strane otežavajuća okolnost, a s druge strane postoji interesovanje kod ljudi, interesuje se i preko društvenih mreža i ovako se već to raspoznalo, kako bi rekao, u javnosti u Srbiji, pogotovo u onim krugovima koji vole prirodu, koji vole planinarenja, koji vole planinu i Staru planinu i prosto oni očekuju da mi nastavimo sa tim i eto, mi guramo u tom pravcu sa malo novca, dobijamo podršku od vas kao medija, dobijamo podršku nešto od opštine Pirot, nešto su nam dali neke nevladine organizacije, recimo da uradimo ovu izložbu o kojoj ćemo vjerojatno pričati, kao neku prateću manifestaciju celog festivala, ali pre svega tu mnogo volje i entuzijazma, volontera koje ćemo to čuti, nadam se da će oni biti prikazani u ovom prilogu. Tako da, eto, uz pomoć dobrih ljudi, nekih organizacija, nekih medija, mi hoćemo da nastavimo s ovim i nadamo se da će se u budućnosti ova manifestacija raširiti u svakom smislu, da bude recimo 7-8 dana, da ima i edukativni program, da ima planinarski program, sportski program, kulturni program, umetnički program, možemo i letnji bioskop da pravimo ovde i svašta i sportske manifestacije i da se to kruniše sa ta 2-3 dana tog festivala, da on ne bude, dakle, samo 2-3 dana, jer u početnoj viziji on jeste zamišljen da bude kao jedna mala letnja radionica koja bi se završila sa ta 2-3 dana, dakle, na Trgu slobodnih reka i na taj način je to postala jedna, da kažemo, pozitivna poruka i dobra energija svom toplodolstvu i staroplaninstvu i piroćanstvu. Da, sada kada pričamo o prošle godine, ono što je obeležilo prošle godine i prošlo leto, to je čini mi se i pravi bum, turistički bum na Staroj planini. Topli Dol je bio jedan od centara svih tih dešavanja. Kakva je situacija u toku ovog leta? Jel se ljudi više interesuju za Topli Dol? Mnogo više ljudi saznalo zapravo za ovo mesto? Pazite, interesovanje i dalje je veliko. Ljudi koji ovdje imaju smeštaj gotovo svi su rasprodati. Nešto je manja cirkulacija ovih ljudi koji dolaze i odlaze, jer prošle godine u toku korone ljudi su samo lutali Srbijom u nadi da nađu nešto zanimljivo, jer ne mogu da izađu iz zemlje. Ali što se tiče smeštaja, ovde je još uvek takva situacija da se više traži smeštaj nego što se nudi. I to je dobro i to je jedna dobra poruka i za pirotske opštinare, da je to jedna šansa za razvoj turizma, da podstiču mlade, ne samo mlade, ima starije ljude, da se bave turizmom, da ulažu u puteve, jer na neki način to je budućnost. Mislim da je nepovratno krenuo tok obnove Stare planine i Toplog Dola, naravno, sa ovom reklamom koja je dobila Stara planina oko ovih mini hidroelektrana i uspešne, na sreću, odbrane od mini hidroelektrana. I sad treba pokrenuti te razvojne projekte i treba, po meni, opština sve više da ulaže u takve nekakve programe i projekte koji mogu dalje da privlače ljude i da ti ljudi dolaze ovde, da stvorimo i novo toplodolstvo i novo staroplaninstvo i da ljudi dolaze i troše svoj novac, borave neko vreme, imaju neke place, imaju neke letnje kuće koje dolaze, odlaze i tako, jer to je po meni jedini način da se ožive planina uz, naravno, farmersko stočarstvo, to je jedini putokaz kako može da se ove doline da se napune ljudima, bar u određenom vreme, u određenom roku, jer
ne možemo sad računati da se ljudi ono vraćaju masovno i da ovde da snimi porodice, da idu u školu i tako dalje, ali zašto da ne i na taj način? Stara planina može da privuče takve ljude i da oni dobar deo godine i svog vremena provedu, potroše svoj novac i ožive na neki način. I to se već dešava u Toplom dolu. To se već dešava, ja svaki dan dobijem preko društvenih mreža upit za neki plac, za neku kuću i to više ne mogu da ispratim. Ja samo odgovorim, dobro, vidjet ću, a znam da ne mogu da vidim jer nema ni jedan plac u naznaci da, ili kuće da se proda, ili ima jedan, a traže ih 10. Razumete, iz cene kvadrata, evo ova kuća iza mene je prodata za nekih 6.000 evra, ona je recimo pre recimo 3-4 godine vredila 2-3 hiljada evra. I tako. Tako da sad je otišao to i na 10. To je samo, kako da vam kažem, to govorim iz tog razloga da kažem kako je to dobar pokazatelj, kako ulažući u kulturne manifestacije, u umetničke, sportske manifestacije, u popularizaciju, reklamu, brendiranje, kako se to kaže, turističke, dakle, te potencijale, kako se može podići vrednost i nekretnina, kako se mogu privući i novi ljudi, i to je po meni, eto, to nam je dokaz da je to dobar putokaz, da ovo je Barbara upala u kadar, to je ova ćerka, kako se može, znači, oživeti jedan kraj i jedno mesto, mislim da je dobar putokaz već to što eto, u Toplom dolu se dešava to što se dešava i sa placevima i sa kućevima i sa mladim ljudima koji što sve više dolaze i sa kapacitetima koji su puni i koji se traže. Treba li ipak praviti neku granicu između tog seoskog turizma i nekog potencijalnog razvoja tog visokog turizma sa hotelima i sa svim tim stvarima? Pa, dobro si me to pitao, kako se zove, jer ako krenemo putem Zlatibora, vidite tamo šta se dešava, i Kopaonika, oni su u toj vrsti turizma postigli ono što su postigli. Ime Stara planina se obavezuje da istupimo sa jednim novim programom koji će nam doneti u budućnosti i veće benefite, jer masovno ljudi beže sa Zlatibora, to sam obavešten preko nekih svojih prijatelja koje to sticam okolnosti imam, koji imaju tamo i neki apartmani i tako dalje, i traže nešto novo, nešto originalno, jer došlo je, kako da kažem, ne samo do prezasićenja, nego do prenapučenosti i velike urbanizacije i Zlatibora i nekih drugih sličnih mesta, i za njih je ovo sada potpuno otkrivenje. E sad, mi sad i opština Pirot i sve te službe i turistička organizacija i urbanističke službe koje se bave, sad ja ne znam kojim segmentima ovoga o čemu pričam, treba da vode račun o tome da se na neki način propiše gradnja i da se zabrani u ovakvim mestima gradnja hotela. Znači, ovde ne sme biti gradnja u koritu reke, 30-50 metara, ne sme biti hotela. Vidite, ove kuće mogu ovako slatko da se renoviraju, da se urade fasade, da se mokri čvorovi urade, da se urbanizuju u onom smislu i modernizuju za potrebe modernog čoveka, sa svojim porodicama dođu da uživaju, ali ne sme se dozvoliti jedan takav urbanistički haos i potpuno uništenje i devastacija. Da kažem, znači ovde ako se dozvoli da se gradi ko kako stigne, na 5-6 spratova, ne vodeći računa o mokrim čvorovima, septičkim jamama i ostalo, to je... Očuvanje voda. To je i očuvanje voda i džabe smo se onda borili protiv, kako se zove, mini hidroelektrana i svega toga. Kada sad dolazimo do drugog, još većeg problema, gde ćemo potpuno izvršiti devastaciju tom divljom gradnjom, hotelima i tako dalje. Znači, ne smije doći do zlatiborizacije, da govorim, u negativnom zaista smislu, ne mrzeći pritom Zlatibor, jer Zlatibor 70-ih, 80-ih je bio nešto, danas je nešto sasvim drugo. Eto, u tom smislu mislim da bi trebalo se usvojiti nekakav plan i nekakva strožija regulativa za gradnju i samih kuća, kako one da se renoviraju, u kom obimu i kojim materijalima i gde i šta se gradi prosto, eto. Mislim, vjerojatno nešto od toga i postoji, ali tu treba još inspekcijske službe bolje da rade i da se još detaljnije možda propiše za neka mesta kao Topli do, koje je selo konzervirano vremenom. To možemo pričati, to je dobar uvod za ovu izložbu, koje je na neki način bilo izopšteno iz civilizacije, odnosno bila je duboka granična zona, pre toga loše komunikacije i tako dalje, i ono je na neki način ostalo tako kako jeste i to sad treba, naravno, podići, modernizovati, popraviti kuće, obnoviti, ali nikako
nikako devastirati i urbanistički uništiti, da. Jer je zaista urbanistički dobro rešen, samo treba te kuće lepo obnoviti i napraviti novi, a stari topli dom. Pomenuo si već izložbu par puta, pa da pričamo i o tome koliko ljudi je zapravo svesno te neke bogate tradicije koju ima čitav ovaj kraj. Dakle, to je tradicija koja ne ide samo kroz 20. vek, nego i vek pre toga. Čitav ovaj potez na Staroj planini bio je poznat po raznoraznim stvarima, od čuvanja ovaca, proizvodnja kačkavalja, čuvanje ovih magaraca. Naša ljubica. Da, kao ovde. Koliko su ljudi svesni zapravo o tome, čitave ove priče, vi ste ovde na izložbi ovde podelili po godinama nekako kako izgledaju sve ove slike. Pa, kako da ti kažem, Stara planina nisu samo prelepi vodopadi, prelepe reke u kojima se kupamo, planinski vrhovi, prirodne lepote, zaista nesvakidašnje, za ovaj kraj Evrope i opšte za Srbiju, nego to su i ljudi sa nekim načinom života. I sad ova izložba, konkretno život starog planinskog čoveka u Toplom dolu, kroz 24 metara nekih fotografija koje su kombinovane po decenijama i periodima, ona pokazuje dobro uspon i pad Toplog dola. Znači, kako je to mesto, nastajući još tamo u starom i srednjem veku kao naselje zaseoka, znači naselje zaseoka u jednom trenutku pre nekih 200-300 godina, ni sam ne znam tačno, istražit ću u kom periodu je došlo do, ovde da kažem, koncentracije tih raznih selišta, bojnih sela, ovih, onih selišta, u ovu jednu, da kažemo, dolinu na obali dve reke, sa crkvom baš na ušću, zaista fenomenalna položaj, sa toplim vetrovima koji su okrenuti prema jugu, prema Mediteranu, otuda i topli do, jer odatle dolazi ta dolina, gleda dole prema Nišu, prema Grčkoj, tako, otuda ovde malo i miris mora, kažem, se osjeća. Da. I, hoću da ti kažem da je tad nastalo to mesto i da je on imao uspon u tom smislu da, iako je život po Turcijama bio težak, i oni su bili dosta borbeni, podigli su jedan ustanak 76. gde je posle tog ustanka potpunosti spaljeno mesto. Znači i sveštenik, i kmet lokalni, i svo stanovništvo je izbeglo. Taj turski Bašibozuk je se osvetio tako što je popalio celu dolinu. Nijedna kuća nije ostala. Odveli su sve od stoke, od tog, kažemo, blaga stočarskog. I oni kad su se vratili, prosto su i većali da li da obnove tu topli do ili da se sele, recimo, za tamo Srbiju. Srbija je bila tamo od Babinog zuba prema Knjaževcu. Ovo je bilo pogranično, dakle, tursko mesto. I oni su ipak odlučili većinom da tu ostanu, vođeni tim sveštenikom Đorđem Ignjatovićem, i onda su počeli da grade i staru školu, koja to nalazi se tamo gde se nalazi, pored crkve, i crkvu su obnovili najpre kao daščaru, a potom i kao kamenu, dosta dobro uređenu crkvu sa vrlo lepim ikonostasom, koji eto i mi sad obnavljamo, i nje smo i počeli obnovu Toplog dola. Posle toga se razvijalo u smislu da su ovi krupni stočari, koji su bili sposobniji ljudima, da svi vole da pričaju da su našli zlato. Jer znate da postoji jedna legenda, recimo i o Vlade Iliću, i o Kosti Gagi, i Miti Gagi, kako su našli zlato, i eto oni su zlato. To je u principu stara priča da bogati ljudi uvek nađu zlato. Ali mnogi su našli zlato, a nisu se obogatili. U principu zlato je umeće ljudsko. I oni su, verovatno, preko svojih i prijatelja u Grčkoj i ovde i onde, imali te goniče stada koje su gonili dole za Grčku, skupo ih prodavali, plaćali te goniče, od toga su prihodovali, onda su gradili ovde i mini hidroelektrane i fabriku Tigar i razvijali ceo kraj. Znači, od stočarstva se krenula prvobitna akumulacija, kad govorimo, 19. vek, srpski 19. vek. To je, pričamo od 78. pa posle osvobođenja Turaka. I sad idemo dalje kroz tu izložbu, znači ona prati to, uspon, znači i crkvu i školu, tu staru školu, pa onda nova škola u međuratnom periodu posle Prvog svetskog rata. Inače, u Prvom svetskom ratu je Topli dol doživio jedan veliki, kao i sva sela u Pirotu, veliki udarac, demografski udarac. Tad su se rađala puno dece, bilo svaka kuća imala petoro, desetoro, pa su mogli da izdrže to. Naime, ovde u Toplom dolu je, samo u Toplom dolu, preko 60 muških glava palo u Prvom svetskom ratu. Znači, uz jedno mesto, znači tu ima 60 kuća, ili koliko kuće, ne znam, stotinak, znači svake kuće je neko stradao, muška glava, razumete, koja je bila nosilac i razvoja i snage i svega drugog. I
to je doživio jedan veliki udarac. Međutim, posle rata to se brzo zacelilo, nastavljen je razvoj, podiže se mlekara, podiže se fabrika Kačkavalja, radionica koja se nalazi tu gore odmah uz reku, gde se oni sušio, tu su dobri vetrovi, promoje pored vode ili tako. To je Kosta i Mita Gaga su to raspoznali prvi i krenuli su s tom masovnom proizvodnjom Kačkavalja. To se vidi u onom prelepom filmu iz 37. godine. I tu je u principu veliki uzlet bio u tom međuratnom periodu i on se nastavlja i posle rata donekle, posle 45. godine. U Drugom svjetskom ratu nije bilo puno velikih lomova, čak nisu bili ni podeljeni Topodolci toliko na partizane i četnike. Ima ta priča o Dušanu Petroviću Borošu, ali to nije bila toliko ovde, da kažem, priča koja je bila u selu, pravila podele. Jer su ga svi znali kao nekog čovjeka koji ipak iz dobre porodice, pošten čovjek i tako dalje. I čak su se štitili posle rata. Ima ta potera za Borošem, po kojem je to snimljen film našeg mladog Piroćanca Stefana Ćirića, da ga i pozdravimo ovom prilikom. Ovo je Lov na Boroša po originalnim dokumentima OZNE, gde se vide da su ga čak i partizani koji su ga gonili iz Toplog Dola štitili. Iako su ovi raspisali traži se živ ili mrtav, kao u kaubojskim filmovima, znate, ono, kad traže bandite. Uglavnom štitili su... Dakle, hoću da kažem, nije bilo velikih lomova za razliku od Prvog svjetskog rata i taj razvoj se donekle nastavio posle rata dok nije počela velika kolonizacija. Sad ja ovo što pričam, to važi za celu Staru planinu. Da. U stvari, i Rsovci i sve druga mesta koje bi pričali, na sličnu priču pričaju. Negde od 60-ih, 70-ih godine počinje masovnija emigracija, ekonomska pretežno. Znači, nije bilo one velike kolonizacije, su sporadično išli u Banat, najviše tamo u okolinu Beograda. E onda, kada se razvijaju fabrike i u Pirotu, industrializacija, tako je, Knjaževac, tamo u Pančevu, u Dolovu, gde su najveće kolonije i Topodolaca i u Beogradu, tako neka naselja, onda oni odlaze polako odavde i od 60-ih, kraja 60-ih do kraja 80-ih godina, to se vidi na slikama, polako počinje da bude sve manje ljudi. Da bi 90-ih, evo vidi se tamo lepo, slike su u boji, bolje su slike, ali je manje ljudi i veći je jad i čemer, kako bi rekli. I interesantno je kako se smanjivao broj ljudi u Toplom Dolu, tako je bilo sve više prodavnica. To je po meni iz tog razloga jer se sve više pilo. To su počeo da bude već raširen alkoholizam, jedna opšta i duhovna, da kažem, propast. Jer, dekadencija. Tako je, dekadencija, dobro si rekao. I onda se tu tako i nastavlja i posle 2000-te tu se ništa nije osetilo ovde, ali tako jedna kriva koja je išla dole i demografski i psihološki i na svaki drugi način, privredno, sve to. Ko je umirao, ko je odlazio, gde se snašao po Tigru, Pirot i tako dalje, koji nisu već ranije otišli. U principu, dosta i samoubistava, bilo mladih ljudi, ja znam nekoliko ljudi moje generacije koji su se ubili, znači koji su izvršili samoubistvo. Što takođe govori sve to što si rekao, da, dekadencija. I to traje, do sve, zanimljivo je, traje do udara na reke. I tu negde 2017-18. Zaista jedna nova prekretnica koja je nastala, i to se vidi evo i na ovim slikama, opet neki novi ljudi od neku došli, nešto tu borave u Toplom Dolu, brane te reke, evo tu je nekoliko i placeva prodata od tada odmah tokom odbrane reke, pa evo i moje komšije su uzele ovde kuću, koji su došli da brane most, bukvalno. I od tada kreće neka nova energija, neki novi optimizam, neki novi entuzijazam, od ljudi pretežno koji su ili potomci tih ljudi koji su otišli kao ja, ili tako, ili su potpuno iz neke druge priče, ali im se svidio Topli Dol. Tako da mi ćemo na festivalu, to možemo pričati, imati ljude koji su iz Poljske, koji su raspoznali Topli Dol, koji su iz Filipina raspoznali Topli Dol, koji su iz raznih mesta po Srbiji, Prokuplja. Znači, to više nema nikakvog pravila i u principu čak i oni ljudi koji su potomci su manjina. Znači, ima tri vrste ljudi, oni originalni Toplodolci, potomci Toplodolaca koji su u rasejanju i ovi koji su raspoznali Topli Dol putem medija i društvenih mreža koji su po meni odigrali takođe vrlo važnu ulogu, naročito društvene mreže, jer one su raširile putem fotografija ovih grupa. Pored svih mana imaju neke pozitivne stvari. Tako je, zato što oko ovih reka to se na društvenim mrežama dosta radilo i to su dosta masovne grupe gde su se sad raširile te fotografije, videomaterijal kratki koji svi snimaju. I tako je nastala ideja ovom festivalu. To super smo se ispričali, odnosno ja sam sa tobom. Tako je nastala ideja o festivalu. Znači, svi idu sada u novom vremenu, snimaju po tim planinama, uživaju, gledaju, snimaju
ljude, planine, reke i sad na mostu se javila ideja da aj sve to okupimo na jednom mestu i da napravimo festival toga i da napravimo plus neki edukativni program i činilo se kao super ideja. I eto, tako sa tog mosta, na tim barikadama je naštala ova ideja u kojoj zajednički trudimo se da realizujemo svake godine u sve boljem formatu, ili tako, zadržimo te osnovne smernice. Kad već to pominješ, izvini što te prekidam, ali pojavili su se neki ljudi koji, čini mi se, niko nije očekivao da će doći ovdje i pružiti na neki način podršku, ne znam, poput Manu Čavo ili Darka Rundeka, ljudi koji su poznati po tome da imaju taj neki, ajde da kažem, antiglobalistički stav. Mislim, možda je to previše široko upotrebljen termin, ali na neki način je tačan. Ali i oni su na neki način promovisali čitavu tu ideju. Da, pa zanimljivo, znači da je ova priča udirna ne samo ljudi koji su antiglobalisti, nego potpuno ljudi koji su i desne i leve ideologije. Znači, pokazalo se da je volja i želja za očuvanje prirode i autentičnosti ovih mesta na Staroj planini i lepote starija od nekih ideoloških podela na levicu i desnicu. I između ostalih, tačno je i Manu Čao i evo pre dve nedelje tamo ispred zadruge pio pivo Darko Rundek i drugi ljudi koji su prodefilovali ovde, poznati ljudi koji su pružili podršku, koji nikad nisu bili ili će biti ili su došli ili će sad doći za festival. Tako da stvorio se jedan, kažem, širok krug ljudi i postalo na neki način i doći na Staru planinu i u Topli Do i u druga mesta, jer to je sad postalo, kako da kažem, malo brend. Da, nisi mesto. Pa nisi uspeo u životu ako nisi popio pivo ispred zadruge. Ja i ti smo popili, znači mi smo bezbedni s te strane. Što se tiče imidža. Da. Okej, šta sve ljudi mogu da vide ove godine na festivalu? Prošle godine je bilo zaista puno interesantnih likova. Šta sve... Pa pazite, mi imamo problem što to sad traje 2-3 dana i sad tu ima mnogo ljudi koji hoće nešto da kažu, da učestvuju i mi imamo problem u stvari, evo recimo ja sam imao problem da skrojim to, da bude svega pomalo, da bude i predavanje, da bude malo i muzike, raznih grupica. Da, pa i da bude onaj oficijalni deo gde se razgledaju te fotografije, gde se bira između stotinak nekoliko najuspešnijih, mada je to u drugom planu takmičarski deo, i desetak ekofilmova amaterski koji su snimeni do 7 minuta. Pored toga imamo i u ovom prvom delu, ajde idemo redom, znači u petak veče kao neko istorijsko etno veče i tu u prvom delu otvaramo ovu izložbu koju ćemo doraditi do petka. Mi smo sad počeli da uređujemo tu scenografiju. Ide ću ispričati i snimiti jednu priču sa vašom televizijom i sa našom produkcijom o istoriji Stare planine Toplog Dola, otprilike ovo što smo potkačili, samo uz neko, ajde kažemo, vođenje putem fotografija i predmeta. Onda će u onom, da kažemo, delu večeri, večernjem otvaranja festivala, posle programa otvaranja, posle bučno Toplom dolu, uslediti projekcija filmova dokumentarnih koji su vezani za Staru planinu. To su tri sjajna filma. Jedan je baš sjajan zaista film. Ono je vrhunski urađeno u maniru. Produkciji Televizije Pirot. Hvala na komplimente. Ne samo što je Televizije Pirot, nego odmah ja kada sam video film, znači sam da sam ti rekao, mi smo i na ti da je to savršeno urađeno. Biće film o staroplaninskim pastirima produkcije FAR i biće jedan istorijska rekonstrukcija hvatanju Dušana Petrovića Boroša, lovna Boroša. I biće, dakle, je neko predavanje o istoriji pirotskog kačkavalja. I to je za prvo veče sve uz jedan razgovor koji ćemo realizovati, nadam se, zajedno sa našim gostima i iz Poljske, iz Filipina i tu nekim ljudima koji znači, su internacionalni festival, koji su stvarali na ovu temu ili filmove ili su pisali knjige i tako dalje. Nešto kao šta vas inspiriše, zašto, kako i tako dalje. Tu ćemo razgovarati zajedno, nadam se, sa tobom. I to je onako, to i uz muziku, naravno, posle će Snežana Jandrlić i Dimitrije, Najdanović, Najda će održati ovaj koncert u subotu. A u subotu je, dakle, drugi dan i u subotu drugog dana je predviđeno za ovaj, ajde kažemo, oficijalni deo, takmičarski deo izbor najlepših fotografija i najboljih filmova, ekofilmova Stare planine, plus će biti predavanje o kvalitetu voda, šuma Stare planine od naučnih savjetnika, Dragane Đorđević i njenih kolega, kratke prezentacije, dakle, malo i edukativni
deo da pojačamo. Biće tokom dana planinarske ture organizovane, biće radionice za decu, kako i zašto, kako vidim Staru planinu, kako vidim Topli do. Ovo će voditi naš vajar Toma Komatina, mladi čovjek koji se priključio našoj organizaciji i još neki mladi slikari. I ovaj, kako se zove, bit će koncert, dakle, rekao sam, u završnom delu. Ovaj, tako da, bit će tu različitog sadržaja, prosto ne moguće sve prepričati. U principu svodi se da će biti i edukativnog dela, nekoliko kvalitetnih predavanja i prezentacija, bit će 2-3 koncerta, tu su i grupa Slobodni strugari koji nas tradicionalno prate, bit će i Dušan Antić, mladi instrumentalista, gajdaš iz Pirota, koji će dati jedan poseban ton na duvačkim instrumentima, na fruli i gajdetu, koji će se fino, ja se nadam, ne se nadam, nego sam siguran uklopiti u ceo ovaj naš milje i ambijent i dati jedan poseban pečat. I tako je to, ja ne stigoš ni sve da ispričam nešto pred sobom. Da, a teo sam da ti pitam... Možda sam nešto ispustio i neka me, neka me se... Ne, htio sam da ti pitam, ove godine pojavili su se i volonteri. Otkud volonteri i odakle sve dolaze? Eto, sad i to je jedan novi aspekt i to ćemo gledati da ojačamo sledeće godine. Kao što sam rekao, to se razvija kao priča. Ideja je da ovo traje 7-8-10 dana, da postoji kamp volontersko-edukativni, da oni nešto rade ovde, imaju hranu, piće, smeštaj, besplatno, a da nešto, osim što nauči, urade za Topli do i tako dalje. Radi se o nekim akcijama uređenja, da li je to farbanje, sada stolarije, čišćenje, trava, uvek ima u selu posla, znate kako. I to se odmah primeti kad više mladih ljudi radi, uvek ostavi neki pečat. Mi smo radili pošumljavanje tokom ove godine, tokom prvomajskih praznika i tako dalje. Uvek je to ostavi neki pečat kad više mladih ljudi radi 7-8 dana. I oni su posledica naše saradnje sa mladim istraživačima Srbije. Oni su po toj jednom projektu došli i oni su jako zadovoljni. Evo, juče su došli, radimo ceo dan, imali su letnji bioskop, imaće evo i ova predavanja oko festivala i tako dalje. I tu ćemo razvijati dalje priču. Da bude više ljudi, znači sad ih je desetak, da bude recimo 30-40 grupa, da ih smestimo tu, da imaju potpuni program, da imaju dobre predavače, da imaju i edukativne programe oni, a i da imaju recimo mogućnost da posete i vodopade prirodne lepote, da se okupaju rekama, da nešto i vide i tako dalje. Znači, to da bude za sva čula, što se kaže. Još da te pitam, prošle godine kada smo radili najavu za festival, tada je rađena rekonstrukcija kuće koja se nalazi odmah pored mosta. Da. I na samom početku razgovora pomenuo si to da insistirate na očuvanju nekih starih, te stare arhitekture sela. Kako si zadovoljan kako to funkcioniše? Pa lepo, mi do sada nemamo mnogo iskakanja što se tiče obnove tih kuća. Evo, tu je i ovaj profesor Munja, ga je zove, Munja Rančić, poznati, znači, kao Munja. On radi nekoliko kuće, je uzeo i prilično ih lepo radi u tom starom stilu. Počinju ljudi da obnavljaju svoje dedovine i niko tu još nije počeo da gradi neku kao višespratnicu. Tako je, da, i to lepo ide. Ove godine smo obnovili još par fasada. I evo, ja sam sam počeo ovde iza mene da obnavljam svoju kuću, ovo je gore krov urađen i sad slede fasadni radovi, stepenište, betoniranje i uređenje unutrašnjosti, mokri čvor i tako dalje, ali to je ipak za, kako da kažem, za čoveka u novom vremenu gde bi došao porodično mora. Ali sve će to biti kao što vidite, ništa neće biti u smislu arhitekture upropašćeno niti menjano, nego će se slediti sve to što je tradicionalno i što se može videti, samo ćemo ga presvući novim materijalima i podobiti što više životu modernog čoveka, tako da kažem. Dobro, još za kraj samo da napomenemo ljudima, ide se preko brane na Zavojskom jezeru, to je taj neki novi alternativni put. Koliko ljudi očekujete još za kraj neki tvoj poziv da ljudima da dođu? Ne znam, u principu broj ljudi mi nije bitan, pogotovo kad su ovako otežavajuće okolnosti, bitno da nešto uradimo, da održimo ritam, da održimo priču. Zaista su teški uslovi da se dođe, ali doći oni pravi. I to je, da, bolje 100 dobrih nego 200 onih koji su weekend hippie. Znači, bolje pravi zaljubljenici u prirodu i Topli do, oni će znati kako. Znači, ide se preko
drugog prstena, ja ih zovem tri prstena, znači rekli smo Kassandra, kako veše, Sitonija i Atos. Da, pošto su to tri odvojene priče, nažalost, evo, sorry, možda i na sreću, evo sad smo povezali Zavojsko jezero sa Topodolskom kotlinom ili kako se zove rekom. I to je možda i dobro, zato što idući od Pirota vi dolazite na jedno jezero koje je prelepo, onako boje sa onim borovima i tako dalje. Ja sam ga slikao kao da smo na Tasosu. I ona zeleno plava boja, kako se zove, azurna. I onda ulazite u Topodolski kanjon. Tako da će ljudi možda videti da tu postoji to jezero i taj džep i taj prsten, kako bi ga nazvali onako u šali. Tako da, eto, put nije mnogo duži, jedan taj deo malo neasfaltiran, ali ja mislim da dobro, mi smo to nije, malo pre, za Piroćance ne treba, da, za Piroćance ne treba reklama, oni znaju i gde i kako, im da mu se može proći tu nešto malo sporije, ali se to prolazi i dolazi bez problema. Tako da, za ove koji dolaze, evo, da im kažem još jedno, to se ide za Pirot, pa onda kod okretnice neka se raspitaju u Pirotu kod Mali most, jel tako? Da, da. Odmah ulica desno, uz brdo i vodi vas put na Zavojsko jezero, prelepo Zavojsko jezero, gde možete stati u neki restorančić, recimo kod Denčića, popiti kafu, pogledati, slikati i nastavite dalje za topli do nigde ne žurite. Evo, mi smo malo prepostavili putokaz. Uživajte, dođite, opustite se, nije bitan broj ljudi, bitno dođu pravi ljudi da napravimo još jednom to, a nadam se sledeće godine da će biti i put nov, da ćemo pojačati i finansijski podršku festivalu, da možemo da realizujemo ovo u punom obimu, da raširimo i broj volontera i broj, i edukativni program i sve aspekte. Jer bukvalno ovi ljudi koji sam napomenuo, i Snežana Jandrlić, i Najdanović Najda, i Strugari, i Dušan Antić, i Stefan koji to snima, svi su to volonteri i entuzijasti, na neki način. To su ili plaćeni samo putni troškovi ili nešto sitno, samo da dođu, da održimo to i da priča ide dalje. Dakle, ovde zaista nema nikakvih para i svi to radimo onako dobre volje, kao da se igramo, uživamo u tome što radimo i eto, to nas ispunjava. Dobro. Hvala tebi, Vladimire, što nas podržavaš i hvala televiziji Pirot. Ovo je već drugi ili treći prilog ove godine. Stvarno, ne znamo kako se zahvalimo na toj pažnji. Priličili smo jednu zahvalnicu koju ćete javno dobiti na otvorenoj sceni Trgu slobodnih reka i da nastavimo da razvijemo ovu priču. Mislim da je priča dobra, ne zato što smo mi pokrenuli, mislim da je u više pravaca može da se razvija i ako se uključi još kreativnih ljudi i turistička organizacija, možda napravimo za par godina od toga zaista nešto još raspoznatljivije. Put ako se sredi da može svako bez problema dođe, ne da razmišlja da li može kolima ili nešto, nam je sad glavni problem, dobro si primetio, eto. Mislim da ima budućnost ova priča. Hvala ti, vidimo se u petak. Hvala, vidimo se, hvala gledaocima, nadam se da nismo previše odužili, bili dosadni. Znači, dragi gledaoci, pravac Pirot, pravac Zavojsko jezero, silazite u Topodolsku kotlinu i dolazite na festival Slobodnih reka i planina u petak u 18 časova otvaranje izložbe, potom i sam festival, uživanje, sport, rekreacija, muzika, zabava, edukacija. Vidimo se.